Ćao svima, moje ime je Vladimir i mi se nalazimo u salonu Hair Beauty House. Za početak bih želeo da vam se svima zahvalim na velikom broju pratilaca koje imamo. Znači, hvala što nas pratite, hvala što verujete u nas i što očekujete svaki novi video i radujete se njemu isto onoliko koliko se mi radimo da ga pravimo. Želeo bih isto tako da vam se zahvalim na brojnim komentarima i vašim pitanjima koje mi postavljate svakoga dana. Ovaj video ćemo namijeniti tome da odgovaramo na neka vaša pitanja. E sad, ima previše pitanja, neki su vezani za nokte, neki su vezani za kosu, ali ja ću ići, ajde da kažemo, redom. Prvenstveno, većina vas me je pitalo da vam dam neke savete za negu i održavanje kose. Što se tiče same nege kose, moram da naglasim da svaka vlas, to jest svaka dlaka je apsolutno drugačija. Ne može svaka osoba negovati kosu na isti način. Nekome je potrebno više hidratacije, dok opet nekome treba više elastičnosti dlake, neko nema sjaj, pa tu treba odgovarajuća opet nega vezana za sjaj kose, tako da ne možete svi tretirati kosu tretmanima, istim tretmanima, apsolutno svi, jer na nekoga neće delovati, a na nekom će biti super. Prema tome, mene bi bilo mnogo olakšavajuće da mi kažete koji problem imate, jer je nega kose jedna jako opširna tema o kojoj možemo da pričamo jako, jako dugo i jako široko. Ali evo, ono što bi ja želao da vam naglasim i što je otprilike bitno za sve. Ja sam od onih frizera koji praktikuju da svoje mušterije ne navikavaju da se šišete na 3 meseca. Ne bi po mom iskustvu trebalo da se šišete češće od toga, jedino ukoliko želite da menjate određenu formu frizure, ali ako se radi o samoj negi kose, znači puštamo kosu da bude zdrava, lepa, fina, 3 meseca šišenja, 3 meseca je sasvim ok. Nemojte se šišati duže od, to jest više, nemojte šišati od onoga što bi zaista trebalo da se skine. A opet moram da naglasim, nemojte ni da ostavljate neke ispod cele delove na kosi. Zašto? Zato što vaš organizam proizvodi dovoljno tečnosti minerala koji su vam potrebni za rast kose. Ukoliko vam ostane bilo koji deo dlake suv, jednostavno ga ne skinete makazama, nego idete po onoj ideji neću se žišati da bi mi brže rasla, onda svi ti minerali odlaze u taj mrtav deo kose i ne mogu uopšte da se fokusiraju na kompletnu dužinu, već odlaze tamo, a ono što je mrtvo, nažalost, ne možete doživite. E sad, to je jedna stvar. Druga stvar koja sam ja jako veliki pobornik jeste maslinovo ulje. Uvek vam savjetujem da pogotovo kada su velike promene vremena, znači tipa sunca, stavljajte maslinovo ulje, tako što ćete kod kuće vezati rep, natopiti vaš rep maslinovim uljem, nemojte uvijati u nikakve peškire, kese, folije. Prosto, znači, samo natopite, držite 2-3 sata dok radite nešto po kući i dobro isperite kosu. Nemojte dozvoliti da vam maslinovo ulje ode na koren, zato što će dosta da vam se masi kasnije. Opet, mnoge devojke se pitaju zašto mi je suvo, suvi su mi krajevi, a masno mi je teme. Taj deo dolazi dovodimo do jednog pitanja. Postoji mnogo faktora. Kosa je, inače, ja kosu smatram kao jedno živo biće koje vam sedi tu negde gore na glavi i koje treba da hranite, mazite, pazite, negujete da bi ono bilo zdravo. Naravno, kosa utiče na apsolutno sve. Na svaku tabletu koju vi budete popili, kosa će da vam da određeni odgovor na svaku vašu tabletu. Kad je pitanje isto vašeg hormonalnog statusa, on mora bude savršen. Ukoliko imate bilo kojih problema zdravstvenih u tom smeru hormona, nešto vam se događa sa kosom, to je opet odgovor da je taj deo treba popraviti. Kosa vam je kao gledalo, da vam apsolutno odmah istog momenta rešenje, to je pokazni deo, nešto nije okej, pomozi mi, a na vama je da pronađete prosto šta nije u redu.
Ono na čega kosa zaista najviše deluje jeste hormon štitle žlezde. Ukoliko hormoni štitne žlezde nisu u redu, prvo ćete videti promjenu na kosi. Ono što bi zaista izdvojio iz tog aspekta jeste i vaše tretiranje kose. Mi smo snimili nekoliko videa pre toga kako se pere kosa, do toga kako se stilizuje kosa, kako se farba kosa, šta biste vi trebali, eto, kad odete u frizerski salon, bar malo da znate. Taj deo je veoma bitan. Pranje kose je zaista bitno i ja sam pobornik toga da dobro oprana kosa je 90% frizure. Ukoliko vam ostane šampon, ne isperete dobro šampon ili ne isperete dobro balzam, masku, pakovanje, šta god koristite, to će ostaviti efekat na samu kosu. Možda ne ukoliko to uradite jednom ili dva puta, ali ukoliko to zaređate, zato što nemate vremena da perete kosu kako je potrebno za to, nego prosto to zbrzate nekako u momentu, sve te naslage, hemija prosto utiču na samu vlas. Drugo, ja sam od onih frizera koji umeju da se šale i kažu da peglu za kosu treba ovako polomiti na pola, zato što zloupotrebljavate tu spravicu kod kuće. Pegla za kosu nije namenjena da se peglate svakoga dana, nekoliko puta dnevno, čak nekoliko puta ni nedeljno nije u redu. Ona je okej da u nekim momentima vi nešto popravite što nije u redu, ali ne da je koristite u zamenu fena. Bolje pokušajte da se raspitate kod svog frizera kako da se sami isfenirajte. Nađite caku. Talasi su super in ove godine, znači furajte talase. Samo se manite pegle. Zašto? Većina devojaka, to jest žena, pravi istu grešku. Peglate isključivo ono što vidite u ogledalu. Znači, vi, ja sad kad se pogledam u ogledalu, vidim sad, evo, tu strane svoje i onda se to pegla tako 10 puta, to, ovo nazad, ko šiša, to ne vidim, nije ni bitno. I onda jednostavno u jednom momentu to počne da se krati ili dođete kod mene i onda mi kažete imam neki problem, ne znam šta je, sve mi se elektriše kosa. Ne, ne elektriše vam se kosa, nego kosa ispucala od pegle i to je onaj deo kada u dužini imate sitne male dlačice koje ispade kompletnom dužinom, to je ispucalo s kose. Kosa se elektriše tako što se cijela dužina diže na gore, a kad vam nešto sitno ispada u dužini, to je već problem koji je načinila pegla, Figaro ili bilo koji termo uređaj koji je visoke temperature. Povedite računa o tome i ukoliko zaista ne možete živjeti bez toga, nađite dobar odgovarajući sprej zaštite za toplotu. Znači, postoje sprejevi koji su namenjeni tome, oni će namestiti jedan savršen zid okolo vaše dlake i pržiti taj zid. Vaša dlaka će unutar toga ostati neoštećena. Još jedno zanimljivo pitanje koje sam našao jeste vezano za kosu. Da vam je kosa spaljena od blanša ili farbanja ili čega god, pa ste vi tu nešto išišali, nešto je ostalo, pa se sad mučite, ne znate šta ćete da radite sa njom. Kada se hemijski kosa istretira do te mere da dolazi do hemijskog šišanja, mi to tako stručno zovemo, spaljivanja, sušenja, kraćenja dužine, kako god, tada nastaje taj problem da vi jednostavno imate metlu na glavi, da je to suvo, da s tim ne može ništa, znači elastičnost je kompletno ravna nuli, sjaja nemate, hidratacija ne postoji, ne znate šta ćete da radite. Evo tog momentu pitate mene šta bi bilo najbolje da se uradi. A ja vam ovako kažem. Prvo morate raditi na hidrataciji kose. Gledajte da koristite što više prirodnije preparate. Znači, postoje mnoge, mnoge linije. Mi u salonu radimo sa jednom biokozmetikom. Znači, to su prirodni preparati koji ne sadrže nikakve parabene, parfeme, hemikalije. Isključivo su prirodni preparati. 95% je prirodnih. Uvek mora da postoji te malo hemije da se to ne bi ubuđalo i pokvarilo prosto. Ali, radi na određenim biljkama koje vama daju pomoć prilikom osveženja vaše kose. Hidratacija je broj 1. Kada vam je kosa hidrirana onako kako bi trebalo, ona će dobije elastičnost, ona će dobije sjaj.
To samo svi možete, znate, većina ljudi imate kovrđavu kosu ili talasastu. Kada vaša kosa krene prirodno da se uvija, znači da je zdrava, uništena kosa, spaljena kosa, suva kosa, dehidrirana, ne može da pravi loknu. Prosto ono stoje u nekom obliku i to je što je. Opet kažem, ja sam veliki pobornik i onih kućnih radinosti. Imate na internetu milione recepata, što sa majonezom, što sa jajima, što sa bananama, kokosovim uljem. Smatram da su to super recepti, da možete da se igrate s time, ali šta je bitno da znate? To jako sporo radi. Znači, to radi posao, vama će ta neka maska da ćete staviti belance i maslinovo ulje i sve to naneti na glavu, sačekati 20 minuta i isprati, to je okej, okay, ali vi nećete dobiti nikakav efekt wow nakon jednog puta. Za sve prirodne preparate koji se koriste, nebitno, mislim, nevezano sad samo za kosu, što god od prirodnih preparata da koristite, njima je potrebno određeno vreme da bi oni radili. Znači, od jednog, dva korišćenja se neće dogoditi ništa spektakularno. Ukoliko hoćete da to uradite u salonskoj varijanti, moj vam je predlog da radite keratinski tretman oporavka kose. Ja ću vam još jednom objasniti, bilo i tog pitanja. Još jednom ću vam objasniti, keratin nije ispravljanje kose. Keratin je prirodan protein koji se vraća u dlaku. Svako od nas ga ima kada se rodi. Keratin postoji već u kosi. On nakon godinama i svih hemijskih tretmana koje se koriste, njegov nivo opada, jednostavno vi ga vratite. Jeste kosa ravnija, ali ne zato što smo mi uradili nešto magično sad u salonu da bi ona bila ravna, ne, već kada je dlaka popunjena, ona je teža i ona povučena dole i vama je kosa ravnija, ali je znatno zdravija. Znači, keratinski tretman oporavka kose nije isto što i brazilsko ispravljanje. Jako puno, zato želim to isto da se osvrnemo i na to jedno pitanje koje je bilo postavljeno, pojavili su se određeni tekstovi na internetu koji su na bazi formaldehida. Formaldehid je kancerogena masa koja se nalazila u keratinskim tretmanima. Pa sad mnogi od vas mene, prvo se postavlja pitanje da li radimo keratin u salonu, ja kažem da, a onda se postavlja pitanje koji je sastav vaša keratina. Ukoliko vam ja kažem sastav keratina koji se nalazi, to isčitam vam to sa boca, to vama ništa apsolutno neće značiti. Ono što je jako bitno jeste da znate da formaldehid se nalazi apsolutno svuda oko nas. Znači, formaldehid nije sad pronađen u keratinu i nisu frizeri ti koji ubijaju ljude, kako je već to bio jedan članak u novinama objavljen, to je naslov članka, kako frizeri ubije žena, ne. Formaldehid se nalazi zaista svuda. Istina je da formaldehid ima određeno štetno dejstvo, ali to apsolutno ne znači da ćete vi dobiti kancer od tretmana keratinom. Poenta je u tome da je formaldehid smanjen na određenu količinu, a on je veoma bitan u svakom tretmanu koji se salonski radi. Postoje keratini koji ga apsolutno nemaju, ali ti keratini, ti tretmani nisu dovoljno, po mom mišljenju, dobri koliko je dobar tretman koji ima tu 0,007% formaldehida unutra. Prirodne preparati nemaju formaldehida, eto to vam odmah kažem. I ono što je jako bitno kod keratina i da me svi pitate, da li ja mogu da koristim šampon koji je pH vrednosti 0 posle keratinskog tretmana, pošto sulfat ubija keratin. Jeste istina, sulfat ubija keratin, u stvari ne ubija, nego prosto vek keratinskog tretmana je za nešto jako mali procenat kraći. Znači, nećete vi sad uraditi tretman, prati običnom šamponom i za nedelje nećete imati više keratinski tretman, ne. Prosto je kraći nešto manje i ono što je jako bitno jeste da znate da, evo nam ga Luka, koji je došao malo da pozira u snimku, ono što je jako bitno jeste da znate da ne možete koristiti šampone za bebe ukoliko uradite keratin. Nemojte koristiti šampone za bebe nikad. Znači, pH vrednost kože odraslog čoveka i pH vrednost kože male bebe apsolutno nije isti. Možete namestiti gomilu drugih problema.
Još jedna bitna informacija za sve vas, čujem da obožavate da mućkate razno razne neke šampone gde imaju koprive, ima ovog ulja, onog ulja, ricinu, sadrra, budite jako oprezni sa takvim stvarima. Zašto? A vraćam se sad na početak ovog videa koji sam rekao. Ako je neki preparat pomogao vašoj drugarici i ona vam je rekla da meni je ovaj šampon super, apsolutno ne znači će biti vama. Svaka kosa kod svakog čoveka je kompletno različita. Isto tako i sa bojama kose. Ako je vaša drugarica došla i uradila belo-sivu kosu, a pritom je prirodno plavuša, i onda dođete vi koji ste prirodno smeđi, vama to nikad neće uspeti. Znači, mi se susrećemo sa tim u salonu da čak smo radili jedan zanimljiv eksperiment da smo imali tri žene i umutili smo kompletno istu farbu za sve tri. Sve tri su imale kompletan istu prirodnu kosu, iste boje, iste nijanse, sve, stavili smo farbu na sve tri i kompletno sve tri su bile drugačije. Znači, farba koju kupite u kutijama ili kod frizera ne može da svakom ispadne isto. Znači, nemojte se uopšte nadati takvim stvarima, molim vas. Preći ću samo na jedno. Ja se oduševljavam koliko mi mene volite, cenite, koliko vam se sviđa moj glas i koliko sam ja vam zanimljiv. Hvala vam puno na tome. Vidio sam da mnogi od vas malo brkaju pojam akrila i gela, pa me pitate u nekim videima koje gelove ja koristim. Ja ne radim, kao što sam rekao, sa gelovima. Radim isključivo akrilnu tehniku rada na noktima, ne radim gel, tako da vam je moj ne kažem da je gel loš, daleko od toga, on je isto savršen koliko je akril, ali prosto ne radim, tako da na to pitanje ne mogu da vam dam savet. Još jedno pitanje, eto, koje stalno mi postavljate, gde se nalazi salon? Salon se nalazi u ulici Solunskih boraca, broj 4, to je naselje Žarkovo ili Stari Cerak, u Beogradu. U opisu ovog videa ćete imati kontakt telefon naš, možete napisati na našoj Facebook stranici, Instagram stranici, svim mogućim pitanjima. Uskoro snimamo i video koji sam vam obećao, kako pronaći savršen fen za kosu ili savršenu peglu ili prosto sve što vam je potrebno za moje mlade kolege koji počinju se bavati ovim poslom. Hvala vam na divnim odgovorima i divnim pitanjima, eto, koje ste mi postavili. Ono što je jako bitno da naglasim jeste da još jednu stvar, da to sam teo, dosta je bilo pitanja sa koliko godina ja preporučujem devojkama da počnu da rade nokte. Pa znate kako, nokatna ploča nije razvijena do vašeg završetka puberteta, u principu. E sad, sve te granice se nekako pomeraju i sad prosto i neke devojčice koje već imaju 14 imaju nokte, ja nisam pobornik toga, tako da vas molim, eto, moj savjet vam je pre 17. nemojte da radite nokte, bar ne učestalo, ok, ako imate maturu, ok, sam za rođendan i da se to ukloni odmah nakon par dana, nemojte to raditi konstantno i držati nokte, vaše nokte nisu formirani do kraja, možete namestiti jako veliko oštećenje nokatne ploče, možete imati jako velikih posledica tipa deformiteta, neravnog rasta nokta, da prestanu da vam rastu nokti, nemojte se igrati sa tim stvarima, imat ćete, dao Bog, vremena celog života, posle 17. radite nokte, pa ćete uživati tome, ali kad krenete to da radite učestalo, vjerojatno će vam kasnije biti dosadno. Snimat ćemo još dosta videa vezanih za nokte, vidim da vam je to mnogo zanimljivo, i kako se radi ombre French i kako se radi 3D akril, i to ste me pitali. Biće tu još dosta videa, a do tada ja vam želim prijatan boravak na našem YouTube kanalu. Ostanite uz nas, šerujte dalje svojim prijateljima da nas što više ljudi vidi, da delimo ovo znanje, pogotovo mladim kolegama koji žele da se bave ovim poslom. Hvala vam još jednom što toliko broju pratite mene i što preporučujete svojim prijateljima da gledaju naš kanal. Ja ću ostati isto toliko i zanimljiv u sledećim videima koji dolaze, do tada ja odem na godišnji odmor,
A vama želim prijatno leto i vidim se nakon sledećih videa. Ne zaboravite na subscribe.